ona ušla u reality program Zadruga, svi smo dobro i upamtili iz reality programa Parovi. Marija Malivuk, bivša učesnica i takmičenja Pinkove zvijezde, ujedno je bila i u reality programu Parovi. Inače, pričala je sa knedlom u grlo. Jednostavno, moja sestra imala 19 godina kada je ubijena. Bila je trudna i njoj je dečko pucao prvo u stomak pa u glavu. Umrla je u bolnici. Ona je ostala trudna sa njim, ali kada je vidjela kakav je čovjek, nije htjela da bude sa njim. Govorila je Marija sa knedlom u grlu. Mnogi komentarišu da je ona harizmatična, da je pozitivna i privukla je zaista veliku pažnju na sebe i nadamo se da će tako biti do samog kraja reality programa. Njena životna priča je skandalozna, šokantna, tužna, ali imaju i mnoge tužne priče u reality programu koje smo i čuli i mnogi su i zaplakali uz te tragične priče. Kako će se pokaže Marija Malivuk do kraja reality programa i da li će neke detalje pričati u realityju, to ćemo da ostavimo na vremenu da saznamo i da ispratimo da li će pričati još nešto o svom životu i da li će iznositi neke zaista pikanterije, šokantne stvari, tužne stvari, tragične i dramatične stvari, ili će možda otići nekako totalno drugačijim smjerom, to ćemo sve da ispratimo.